Sa kojim javnom ličnošću si bio? Uf, bio sam s Gastozom. Sa Gastozom? Ako sam ja sad Nenad, bio sam s Gastozom. Znači sa njim si bio u vezi? Jesam, brate. Dobro. Papko mali je, nije normalno. A od ovih ovaj, popularnih i poznatih žena? Pa, ono što ljudi ne znaju, Monika Bellucci, Liza Ann, Jenna Jameson, Jessa Rudz. Nemoguće, nemoguće. A dobro, to niko ne zna. Brate. Dobro. A Teodora Radojičić? Si bio sa njom u vezi? Pa bili smo. Da, iskreno ne mogu da kažem da nismo. Mislim, ono, bili smo i van realitija. A kako mišljenje imaš o njoj? Hazarder. Jako veliki hazarder. I, znaš, kad se trudiš da je, mislim, pre nego što se desilo, ti je pričaš jednu priču, ali ona veruje u svoju priču, kao što ja verujem u moju priču. I onda su to dve različite persone koje su zapravo iste, koje veruju ono svoje neke stvari. Razumeš? E sad, koliko je to ispravno ili ne, to odluče možda neko treći. Ali... Šta diže, kažem? Dobro, onda sljedeće mi kaži, i se čuješ sa Zoricom danas? Sa Zoricom se ne čujem, vidio sam je pre par mjeseci, ja mislim, brate, u galeriji. Naravno, prišao sam, javio sam se, normalna stvar. Malo tu neki fest oko ovo ono i ćao, nemam ni potrebe, ni želje, ali svako kad je budem negde video, uvijek ću se javiti. Ne ide? S njom se baš ne čujem, baš ne vidim i to to. A sa kim se vidiš? Pa s ovim mojim devojkama. A ko su one, kako se zove? Druže, koliko ti trajaš ova emisija da krenu? Ihaj, možda potrebe koliko hoćeš. Ana Marina, Milita, Jovana, Sara, Mara, Gara. Ok, jesi zaljubljen sada? Ajmo ozbiljno. Jesi zaljubljen? Jesi. Jesi, jel imaš devojku? Pa ne znam, imam. Imaš. Dobro, jel se ona bavi javnim poslom? Pa si ti normalan. Molim? A šta to ona znači kad kažeš ne znam, jel ti to nju vređaš sada ili šta? Ona će vjerovatno gledati ovo. Devojko, evo, on priča, ja ću ti. A pa ne, pa vidi, ako ti kažem da sam u nekoj kao... Jesi u vezi čoveč ili nisi, šta kao? I ako sad ti kažeš da ona neće to kao, ako ona bude to čula, kako će ona da reaguje, vidi, ne bi bio sa osobom takvom da će da odreaguje na tvoju prozor. Ma to, pusti ti sad mene. Pusti ti mene, ja sam sad tu nebitna karika. Jesi u vezi ili nisi? Imam nešto slatko, da. Imaš nešto slatko, znači kombinacija. Ne, brate. Znači veze. Ne, brate. Ne. U mraku smo, brate. Okej, okej, super. Ne znam, ono što mi imamo je stvarno zanimljivo. Sad ne znam kako se to zove, ali ja bih ga nazvao nekim nečim lepim. Dobro, Nenade, aj sad ti meni, hoćeš da mi prokomentarišeš malo ovu situaciju, Stefan Karić i Nataša Šavija. To ne mogu da radim. Stvarno, svakako ne podržavam šta je uradio, ne znam zbog čega je to uradio. Svako ima verovatno neku svoju priču, ne znam ni jednu ni drugu. Ono što se eksponira jeste ona. On je nastavio dalje po njenoj priči. Ja sada idem tu da glumim drvenog advokata, niti imam neku želju, ne treba, nego je to kao javna ličnost da prokomentarišeš situaciju. Svakako, to nije trebao da uradi, ma koliko god šta god. Ali jebi ga, ne podržavam nasilje, svakako. A brati, žene se osilile u zadnje vreme, iskreno. Sve više pričam o tome, ne da podržavam, sve više i više nasilja. Tako da ne znam. To je neka tema na koju ja generalno ne želim da ispoljavam svoje mišljenje, jer volim da budem i dalje onaj lik koji je kao zanimljiv, priča fore i volim da se držim toga. Ja sad da pričam ko je kome jeo sarmu i pravio pasulj, to me stvarno ne interesuje. Od svih devojaka, koja ti je bila najbolja u krevetu? Najbolja u krevetu? Pa one što su mi dale... Šalim se, pa to je glupo pitanje, brate. Što je glupo pitanje? Ako sad tebi kažem koja je najbolja, brate, ove ostale neće mi daju više. Ti normalno? Moraš to da izbalansiraš. Fantastičan. Koju si najviše volao? A? Koju si najviše volao? Pa voleo sam, brate. Voleo sam tebe. Voleo sam. Si volao Zoricu? A? Si volao Zoricu? Nisam da kažeš da krupno volim. A si volao Neidu? Uff, za nju sam poludeo, ali mislim da sam najviše voleo jednu devojku. Koju? Jednu. Je li to Marija? Možda. A jel se danas čuješ sa njom? Ne, ne. Stvarno ne. Jel ti žao što se ne čuješ sa njom?
Pa nije, kad znam da je srećna, zadovoljna, u svom svetu. A ona je sada zaljubljena. Ja vidim, kao sad vidim ja moje neko bivše srećan. Ja kao jebam, ne brat. Kad vidim da je srećna, ja sam srećan. Ako ne želiš sreću drugima, kako ćeš da imaš? Cvrt. Ali ne volim ni da pričam ni o jednoj, a kamoli o Mariji. Dobro. O Mariji najmanje volim da pričam jer... A što? Zato što je devojka ušla u moj život, mislim, ni ona ni ja nismo znali da će da uđe. Šta će se desi, brat, u životu. Ti si sa njom krenuo da snimaš, je li tako? Dobro, nećem u njoj, molim te. Pa dobro, to je deo tvojeg života i deo tebe. Dobro, jedan deo je mog života koji je prošao, sad on ima svoj život. Znači, tebe to boli negde. Ne, nego ne želim da se ona provlači kroz bilo šta. Ne provlači se nigde ona. Ja postavim konkretno pitanje da si ti s njom krenuo da snimaš klipove. Jel imam ja dozvolu da ne odgovorim ništa u budući? Imaš. Eto. Jel voliš Mariju? Pitao sam te. Da? Pa pitao sam te. Molim? Da. Da, eto. Ne, pitao si, rekao si molim, ja sam ti rekao da. Rekao si molim. Sve je Nenad lepo rekao večeras, poštovani gledalci, tako da. Ja tu nemam šta da više dodam, tako da, ako me razumete. Idemo dalje. Pesma sa Vanjom Mijatović, skupo bi te platio, pesma sa Jami Milf. Koju biraš od te dve? Pa, iskreno, skupo bi te platio više, ali... Koja priča, brate, ludi Lacku, brate, crni cerak, Lacku, seksi. Mi imamo neke iste manire, volimo da jedemo pečenje po ceo dan i brate, nešto ja... neki story, ja nešto iskomentarisao i lik mi šalje i zao te kako peva, brate, sa Jami pesmom, brate, ono, znači, nisam znao da lik zna reči, ono. Meni je to totalno nenormalno da lik zna reči te pesme. A čekaj da ti pitam, koja je žena sa estrade za tebe Milf? Milf? Aha. Uje, evo. Aj, to moraš da mi daš. Čana, brate. Šali si jedan gledan, stani. Ajde. Milf, onako, hardcore i to. Aha. A daj, brate. Ajde, daj. Jami. Jami. Eto ti. Eto. Znači, Jami ti je Milf. Jeste. Dobro. Reci mi onda, skupo bi te platio, zaista dobra pesma i svuda se peva, stvarno. I kakva ti je bila saradnja sa Vanjom Mijatović? Kakva je bila saradnja sa Vanjom Mijatović? Pa ništa, samo je pozvala i rekla, gale, ja hoću da studija, kaže, kao neki duet ovo, ono. Ja rekao, au, naravno, ajde, u čemu se radi? I ona mi je pušta pesmu, ja tu pesmu naravno znam, zna i ona, kupila je prava, sve je to legalno, sve full. I tebra, kad sam čuo, ovo ne lažem, ovo ne, mislim, nisam ni do sad lagao, nešto sam parafrazirao, dodavao, ali ovo je stvarno, istina, kad sam je prvi put, mislim, kad sam prvi put čuo tu pesmu koju je ona u toj njenoj, izvidi taj početak i sve, ja sam se ne naježio, nego sam ceo, znači trnuo sam, brate, ceo, i rekao, brate, i mislim da do sad u karijeri nisam imao toliko veliki osjećaj da ću da budem na tom projektu kao što je bilo sa Vanjom Mijatovićem. Jer je to nekako bilo postavljeno da ja samo dođem i da odrepujem i da bežim i da me toliko bilo to, znači to je baš bilo nečo. Dobro, Vanja ima energiju zaista posebno. Ma Vanja, druže, kad bi svi bili Vanja Mijatović, to i ja mislim. Mnogo bi bolja muzika danas bila.